Da li je to ljubav? Što ona priča uopšte s njim? Nakon svega toga treba da uđe da mu kaže ti si ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, vidimo se. A ona je u stvari ta-ta-ta-ta-ta, rekla Anđeli, a njega je izgrela, oblisala suze. I onda tako je, da, hoćeš kiselicu. Ali volim naša uključenja iz razloga što evo imali smo dva, jedno za drugim, a totalno suprotna mišljenja. Nevrlo. Dobro, to je normalno. Šta vi mislite, da li će se oni pomiriti? Hoće sigurno. Hoće, a? Hoće. Hoće. Ja sam danas video trenutak u, čini mi se, spavaćoj sobi ili možda je bila pušiona, ne znam, gde je ona njemu i rekla da je slagala to vezano za ime. Baš sam pratio, mislim, morao sam da uradim domaći zadatak, dolazim u emisiju kao treba da pričam nešto. Ispratio sam tu situaciju i video sam u stvari da mu je priznala da je slagala to za ime i prezime. Šta za ime i prezime, izvinim? Pa da je izgubio ime i prezime. Aha, aha. To je rekla da je slagala, da bi ga iznervirala. On je stavljao glavu u krilo. Ona mu obrisala suze. Tako je, videla se jaka emocija između njih dvoje. I mislim da joj je velika greška što se uopšte obraća Anđeli. Mislim da ona s Anđelom nema ništa. Nikad treća strana nije kriva u prevari. Uvek su krivi ovo dvoje koji imaju brak, odnos, vezu, šta god je. Dakle, tu krivicu treba podeliti na njih dvoje. Nikako treća strana. Treća strana, baš kao što je on rekao, može biti bilo ko. Kaže, stavljala mu je glavu u krilo, a ona mu je čupala ove dlačice. E, to ne. Lepo si Mirkić rekao, majke mi, sve je okej. Evo ti i gospođa ima neko svoje mišljenje, pa prethodna gospođa ima svoje mišljenje. Daj Bože da ljubav pobedi. Jedino što znam je da je mala Anđela posle ovog realitija sigurno na psihijatriji. Znači, okej, nije razmišljala. Nisam ni na čijoj strani da se razumemo. Svi su mi ogavni, sve troje. Ali, konkretno mislim da je ona ovde obrala zelen bostan i da će shvatiti to tek pošto bude izašla iz realitija. Nole. Ja bih se nadovezao na... Mi čovjeka zovemo Nole, izvini, brate, ali... Tamam posao. Izvini, Nole, ali jako od Miloša. Pa dobro je rekla. Ja bih se nadovezao na gledateljke koje su pozvale. Prva gledateljka, odmah da joj objasnimo, prosto toliko suza, toliko izliva, svakakvih emocija, nemoguće. To ne mogu ni Pavle Vujsić, ni Milena Dravić da odglume, a ne oni. Tako da nema ništa od takvih shvatanja i zaključaka. A što se tiče... Mislim da će se Zvezdan pomiriti sa Anom. A sad, koliko Ana je spremna zaista iskreno da mu oprosti, u to nisam siguran. I mislim da mu neće nikada oprostiti iskreno, ali da možda da se nekako prilagodi uspeće. Što znači da je taktičar? Da, što znači da je taktičar i mislim da mu neće oprostiti. Ali što se tiče i druga gledateljka je rekla treba organizovati venčanje. Mislim da ne treba organizovati jer tu se ne zna. Za čas može da se okrene situacija i da se ponovo vrati. Naravno, zato što je žena ušla pre 3 dana u reality. Mi ne znamo ništa. Tako je. Vama je delo kao da je ušla pre 3 nedelje. Koliko dešavanja ima? Pa dobro, okej, ali veruj mi da su sva dešavanja opet usmerena na ovu malu Crnogorku. Znači, sva su dešavanja usmerena na nju, a ne na njih dvoje. Mi još nemamo suštinu njihovog odnosa. Mi nemamo priču. Pa dobro, ja znam. Zato i kažem, sada je vrlo rano donositi bilo kakve zaključke, ali... Po svemu sudeći, po onome što se vidi između njih dvoje, ta energija koja postoji između njih dvoje govori jasno da je tu ljubav vrlo jaka.